Dobar dan, poštovani gledalci. Lice nacije u 12, Radio Televizije Pančevo, četvrta sezona. Znate da uvek nekako biram goste koji su na neki način obeležili ili neki događaj od pre nedelju dve ili koji su obeležili neki trenutak u našim životima i razmišljajući o današnjem gostu, naravno, radit će se o kulturi, ali svi vi koji, ili mi, kada čujemo da se radi o kulturi ili o operi još drastičnije, kao jao, nemoj sad da se oko opere mnogo umorimo, ali vidjet ćete da će današnji razgovor biti zaista fantastičan. Moj i vaš gost je vrlo iznijansiran, koloritan u svom nastupu i govornom i pevačkom. A sad predlaže režiji da pustimo jedan insert čisto da bi ilustrovao ovaj moj malo duži uvod. Što te nema, što te nema, što te nema, što te nema, što te nema. Vitka, tanka, visoka, s nogama kao izvajanim, jedna žena minu držeći izvezeni skut raskošnom rukom. Sev munje, pa mrak. Lepoto kratkotrajna, čije oči ponovo život mi otkriše. Pa zar ću tek u večnosti da te sretnem sjajna? Predaleko, a možda i prekasno, zauvek nas rastavi život poput vala. A mogak te voleti, i ti si to znala. I ja snova čuje zveket tvojih grivna, po licu me tiče tvoja kosa divna, dok mjesec kroz vrbu svoje čisto srebro lije. Što te nema, što te nema, što te nema. Oliver Njego je moj i vaš gost, poštovani gledalci, prvak srpske opere, profesor, i zato najavih onako da me ne shvati niko od vas malo pretencioznim, ali vidjet ćete da će razgovor biti odličan. Njego, dobrodošao kod mene u program. Bolje te našao. Želao sam ovako, nemate često na televizijama, pa i sad kad smo prilazili Pančevu, rekao si, Mare, poznajemo se naravno dugo godina, Mare, znaš šta, nije mi više ni do slikanja, ni do neke promocije, po znacima navoda, jer dugo si već u profesuri, ali ajde da krenemo ovako. Tvoj otac je bio pilot, mama stomatolog, je tako? Da, da. I tvoj ćale je rekao jednom prilikom, ako budeš dobar, vodit ću te na aerodrom, a ako ne budeš dobar, neka te mama vodi u operu. Ili i pozorište, opera, čini mi se. Opera, tako? Opera, opera. Da li to znači da ti nisi bio dobar, pa si završio u operi, iako si se oprobao i kao pilot? Znači, krenuo si... Ja mislim da za mladog muškog stvora dečaka u tim godinama, 12. 13. 15. nije bilo većeg izazova i veće blagodeti nego da te neko odvede na aerodrom, da se družiš sa mlaznim bojnim avionima, da sedaš u njima, pa čak i da letiš sa njima. I sve ucene koje su roditelji mogli da postignu su bile ići ćeš na aerodrom ili nećeš ići na aerodrom. Jedna od njih bila je ako budeš bio dobar. Upravo ovo. Međutim, pre nego li počnemo da bilo šta pričamo, ja ne mogu da se otrgnem zaboravu jedne divne anegdote koja je istinita. Kad jedna moja vrla koleginica, koja nažalost više nije živa, ali imala koncert u Sava centru na kom sam i sam učestvovao, i posle koncerta priđe jedna druga koleginica njena i pita,
Jeli, a koncert je vodio profesor Nikola Rackov. A ćemo da kažemo imena? Neću da kažem imena. Pita sad ova druga dotična dama, pita Merimu, ajde što si pevala, lepo si pevala, divno, ali gde nađe ovog voditelja? A ova prva koleginica koja je imala koncert kaže, po Bogu, kaže, pa nije on voditelj, on je, kaže, profesor univerziteta. Pa ne znam ja, kaže ova druga, koji je on đavo, ali taj kad te najavi, ne trebaš ni da pevaš. Obzirom na ovoliku količinu najave koju si ti spremio sad, zajedno sa tvojom ekipom, ja prosto ne znam da li imam nešto interesantno i da kažem. Ali znaš šta je, rekao si, pošto si, Bogu hvala, bio često u društvu umnih ljudi, i negde si pomenuo to, parafraziram naravno, kod toliko uma, mudrolija i pameti, koje sam slušao u životu od pametnih od sebe, dođi mi da više ništa ne pričam. Tako nešto si rekao. Ako ne možeš kratko i jasno i ako nisi bolji od ostalih, bolje ne počinji i ćuti. I ćutanjem se nekad postigne lepa reč, odnosno lepo zapažanje. Sve to ide iz porodice. Ja sam kao muško dete bio vezan za svog oca koji mi je bio uzor u mnogim stvarima. Prvo po profesiji koji je obavljao, zato što je mali broj roditelja bilo da još kad dođe otac u školu sa letačkim kombinizonom, sa kacigom ispod miške, a moja škola, jer sam počeo osnovnu školu u Nišu, a preko puta škole je bila vazduhoplovna komanda, koja je bila komanda za celu drugu armijsku oblast, gde je pripadalo Skoplje, Kraljevo, Tuzla i Niš. I kad roditelj tako dođe... Kad tata dođe, ti si porastao još 15-20 santima. Normalno, normalno. I kad tata dođe, pa toj sreći i tom zadovoljstvu i tom ushićenju, ne samo mom, nego i ostale dece, nije bilo kraja. A vrlo često se dešavalo, to je moglo u ono vreme, sad ne može, da je otac, kad bi dolazio do Niša, jednim brišućim letom iznad zgrade, to je bilo, mislim, to sad deluje nekom kad pričam, kaže, vidi ovaj mašta o tim stvarima, ali to je zbilja, bilo tako, ja ne lažem. Onda sam ja bio centralno dete u čitavoj ulici, čitavom kraju i deca su pokazivala, njegov tata je pilot. Znaš kad zbriš onaj avion ponekada, to se dešavalo 2-3 puta godišnje, jer je često dolazio u Niš. On je u Nišu i počeo da radi nakon završetka akademije, on je počeo. Tako da je sva moja spoznaja težine života, ozbiljnosti posla, odgovornosti vezana za očevu profesiju. Ne mogu da kažem da i majkina nije bila teška i odgovorna. Ona je bila stomatolog, profesor na fakultetu, kasnije je bila direktor Alkaloida i tako dalje. Ali je otac ostao otac. To što je on radio, retko je ko mogao da radi. I dan danas sećanje na to mi budi neku posebnu emociju. I čini mi se da sve što je u mom životu bilo vredno ili je bila neka odrednica, da li ću skrenuti levo ili desno na ključnim raskrsnicama svoga života, bila u preispitivanju i odnosu onoga šta bi otac rekao, šta bi tata rekao. Kao vrednosni stožer, da. I čini mi se da ta moja privilegija što sam imao uzornu ličnost u svom životu bila od presudnog značaja da i moj život, a sada evo i moja porodica, idu takvim ustaljenim, zdravim pravcom života, sa dosta ljubavi, sa dosta ispravnosti i sa što manje životnih grešaka koje posle život ne može da ispravi. Naravno. Vrlo se često setim toga, setim tog vremena i tih sati provedenih na aerodromu, družeći se sa tim divnim ljudima. Posebno kova, kojih više nema, ali je ta količina uspomena i zadojenosti i odgovornosti. Meni su posle toga sve ostale profesije bile smešne. Kad ja odem na aerodrom i vidim kako se taj posao radi vis-a-vis svih ostalih profesija. Neka izvinu svi ostali, ali to je meni bilo smešno. Tako je. To je meni posle bila odrednica i u toku daljeg uzrastanja i jedan stožer u formiranju moje ličnosti i odgovornosti prema životu, kako mom, tako i sada porodičnom životu. Pa njego, nemoguće je da, ajde, da, naravno, istini za volju, da osvetlimo i taj deo pričajući o tvom ocu.
nemoguće da se ne setimo i naših svih pilota koji su 99. godine kada je bila NATO, kako u neko doba krstiše to, kampanja ili neki eufemizmi, zapravo je bio pokušaj NATO masakriranja zemlje naše i naših ljudi. I kada su piloti protiv desetostrukog ili 100 puta jačeg neprijatelja poleteli i ulazili u okršaje. Jedan od pilota koji je oboren trećeg dana bio je Nebojša Nikolić, moj školski drug koji je sedeo sa mnom. On je bio N. Nikolić, ja sam posle njega bio N. Njego. I koji je meni priznao da je presudna stvar u njegovom životu bila jedna od tih slika kada je moj otac dolazio u razred i da je taj trenutak bio presudan, da je on u tim trenucima znao da će biti pilot. Mm-hmm. Eto, on je sebe ostvario kao pilota. Ja sam pokušavao, nisam imao tu sreću, ali sam zašao u neke druge vode. Jer na pilotskom pregledu, zbog dijagnoze koja glasi, sećam se dobro, cirkulatorija neurovegetativa. To je prevedeno pretemperamentna ličnost. Mm-hmm. Znači, kad sam izložen nekim fizičkim naporima, onda se moja psiha smiri. Tako da sam ja, otkucaj moga srca i dijagnoza, kardiostatusni moj papir, je bila dijagnoza cirkulatorija neurovegetativa, što u prevodu znači naglašen temperament, što za taj posao nije dozvoljeno, a što je za ovaj drugi posao... Koleričnosti ili... Ali što je za ovaj drugi posao... Itekako potrebno. Itekako potrebno, mm-hmm. Da. Tako da ja sam zbog toga bio lišen toga, ali hvala Bogu ne bi se sada ovako u ovoj trećoj trećini života žalio na sadržaj, bogatstvo i na sve ono što mi se kroz život dešava. U ovom najboljem periodu. Što bi Steve McQueen rekao, tako, kaže, život počinje u 50. Da. A ima i ona druga, kaže, 60. su druge 30. Da. A čak i matematički, ali... Postoje, kaže, tri vrste godine koje imaš, koje osjećaš i koje ti daju. Te koje osjećaš su najbitnije. Ja sam tu nekde u završnosti puberteta. Takav je doživljen. Tako, dobro. A reci mi, ti me ispravi ako grešim, ali oženio si se, kako ti reče, jednom prilikom relativno kasno, ali ne znam šta to znači. Danas su se granice ispomerale u nekom možda neprirodnom smeru, ali ti si imao 42 ili 3 godine. Tako je. Si se oženio. Tako je. I mislim da je to istina. Supruga ti je... prilično mlađa od tebe, hvala Bogu, i da si išao kod blaženopočivšeg patrijarha Pavla da tražiš blagoslov. Ja sam tad živeo u Zemunu i odem kod mog sveštenika Đorđa u Nikolajevsku crkvu. Rekao, Đorđe, ja bi da se ženim. O, bogati, maka je čestito, bravo. Pa šta bi, pa da se dogovorim. Parko, ali imao jedan problem, supruga je mlađa od mene 20 godina. O, bogati, kaže, moramo da pišemo, kaže, patrijarhu da on to aminuje. I sad se tu piše, celim vam vašu desnicu ruku i molim za blagoslov da mi dozvolite stupanje u brak sa mlađom osobom i tako dalje. Ali rekao, nema potrebe, pošto sam ja patrijarha lično poznavao, jer sam učestvovao na silnim koncertima humanitarne prirode, a on je bio veliki protivnik abortusa, pa su se humanitarni koncerti održavali po čitavoj Srbiji, gde su se skupljala sredstva za kupovinu inkubatora i ostalih problem, potrepština koje su za to bile potrebne. Tako da sam ja patrijarha lično poznavao, ili posle svakog tog koncerta imao priliku da prozborim koju i tako dalje i tako dalje. Čak jednom jedna anegdota vezana. Nakon koncerta priđe njemu isto jedno ime iz duhovne muzike. Ne želim da pominjem imena, da se neko možda će se neko uvrediti. I pita, vaša svetosti, kaže, kako je to čudno, kaže, 30 godina se bavim ovim poslom, a još uvek imam tremu. Pa vas evo pitam, vi kao Božji čovjek, da mi date neki savjet da se manem te treme, kaže. A patrijarh onako sedi, sećam se, drži tanjirić i tu dve masline. I onako ga pogleda jednim umornim pogledom, a drugo oko zatvorena. Pita ga, on ima malo blagonazalni ton, pita ga, a jel znaš, kaže, otkud ti je ta trema? Ovo kaže, pa ne znam, zato vas i pitam da mi date neki savjet.
Pa to je, kaže, što dok pevaš, kaže, ne misliš na Boga, nego na honorar. E, pošto sam ja patrijarha poznavo, ja rešim, najavim se da ću da dođem, da molim za blagoslov lično, a poneću i pismo koje sam napisao. I dođem ja, dođe onaj njegov sekretar, kaže, izvolite, čeka vaš njegova svetost. I uđem ja i počnem sa vrata. Reših da se ženim dok sam još te mlad. A on pita, u bogati, a šta to treba da znači bogati? Pa reko, vaša svetost, evo ja, mlađe supruga od mene 20 godina, pa moram blagoslov. Ne može bez blagoslova. Šta kažeš, bogati, 20 godina? Pa šta ćeš ti s takom mladom ženom? Bog te ubio da te ne ubije. Pa kako reko, vi stalno pričate da zdrava srpska porodica mora da ima mnogo dece, ja sam. A koliko ti to misliš da imaš dece? Pa rekao, dvoje, troje, ako Bog da četvoro. Pa dobro, ajde da vidimo i da se smiriš, kaže, samo šaraš tim očima kao neki kurjak, kaže, da se smiriš, da poštoješ to čeljade i da budeš dobar. Oću, rekao, ljubim ja, poljubim ja ruku. Pozove on sekretara, kaže, daj der vamo taj papir da potpišem. Potpisa on, ja izađem na vrata. Prođe jedno dve godine, i mi smo na nekom prijemu kod njega, dodeljivo nam je gramate sa njegovim potpisom i sa jednim srebrnjakom u znak zahvalnosti za naš humanitarni rad. Tako sam dobio dva puta. A inače, se pohvalim, imam i orden despota Stefana Lazarevića od Srpske pravoslavne crkve za humani doprinos i tako dalje. Međutim, da se vratim na patrijarha... To je opšte poznato da si uvijek bio često viđen. Tako da, ja sam to i pričao gledaocima, naravno. Digresija, kaže, postoji, Chaplin kaže, postoji samo jedan način da čovjek bude srećan u životu, a to je živjeti za drugog. Ako je to tačno, ja potvrđujem da jeste, onda mojoj sreći nema kraja. Vraćam se na patrijarh. I patrijarh Pavla je rekao, nemoj da zaboraviš samo šta si teo kažeš. I patrijarh je tada rekao u nekoj svojoj besedi, jedino što se deli, a uvećava se, odnosno umnožava se ljubav i tako dalje. Čak može da se veže i za ovu tvoju priču. I posle toga svi bi da se slikaju sa patrijarhom. Mnogi tu nisu tako slobodni i tako dalje. Ja kleknem pored njega i kaže, manje više hvala, reko, za ovu gramatu, nego hvala što me oženiste. A on onako prinese njegovu glavu moje, ja sam kleko pored njega i ovako me mazi po kosi, pita, a je li ima šta novo? Kako nema, reko, evo, jedno se rodilo, reko, i drugo je na putu. Supruga je bila trudna po drugi put. Al si pojurio, kaže, ko bi rekao od tebe. Tako da su ljudi počeli da se smeju. Tako su te moje slike sa patrijarhom bile tako prisne i ja nesebično delim taj trenutak. Čak i kad je blaženo počeši počinuo, ja sam sada stariju ćerku prvi put vodio da se suoči sa smrću. Ona je tada imala nepunih 6-7 godina. Što je za dete, mislim. Ali smrt patrijarha uopšte nije delovala crno. Nije tu peva hor, razne svečane toalete, svetla sa svih strana. I ona mene pita, mala tata, je li on samo zaspo? Jesmo. Celivali smo desnicu ruku, izašli na vrate i njoj je to ostalo kao posebno sećanje. Tako je. A i meni Bog mi je. Pa i sama sahrana je bila više od pola miliona naših ljudi i tako dalje. Beograd se teško mogao prepoznati, odnosno više je bio prepoznat onom nekadašnjem, kao da smo, da se vratio sebi, svom korenu. Jer čini mi se da, ajde sada ne idemo u tu temu, da posle drugog rata, da Beograd koji je bio glavni grad Jugoslavije, a ne Srbije, da se negde odrodio, što naravno reperkuira nekim drugim situacijama, ali o tome nećemo danas. Matija Bećković je rekao, izgovorio jednu divnu rečenicu da je to bio trenutak najdostojanstvenije Srbije koju je on za svog života video. Tako je, odlično je to. I mislim, to jeste bilo bez ikakvog jauka, leleka, psovke, vike, svižduka. Svi su bili ovako introspektivni ka sebi, duboko oboženi u ćutanju i odavanju početi poštovanja blaženom počešnom patrijarhu. Jer patrijarha Pavla je narod prosvetio za života. On je zapravo svojim životom pokazao kako svetitelj jedan i bi trebao da izgleda i da živi. Sad skoro Janjić, kada je gostovao dr. Jovan Janjić,
I reče, kad su bili u Njujorku i kada je ušao u okean, patrijarh, kada je išao da miri srpsku braću, i prišao mu jedan od agenata, ne znam, znaš tu priču, FBI-a, jer on je uzeo tri kamička iz okeana i onako zavrnuo je mantiju i tako ušao do kolena. I prišao je agent FBI-a koji je čuvao našu delegaciju, jedan od nekoliko, i poljucelivo mu desnicu. I rekao je ovim svojima, ovo je sveti čovjek. Neki anglosaksonac, protestant. Znači, tako da je uvek mi je drago kad se prisetimo, naravno. Ali znaš i današnjeg njegovu svetost, patrijarha Porfirija, tako? Gostovo si u jednoj emisiji. Pa jesam. Kod Saleta Gajšeka, da, tako? Da, bili smo gosti njegova svetost, sadašnji patrijarh Porfirije. Da je bio vladika, tako? Da, vladika. Vladika. Ima još jedna anegdota, vrlo zanimljiva, vezana za patrijarha. Pričao mi je Vlade Divac. Pošto je patrijarh bio tad tamo ne znam koliko dugo, i onda je Vlada poželeo da njega dovede do Lakersa, da upozna sve one momke. Svi su po 2 metra, 2,10 i tako dalje, a patrijarh imao 1,60 m. I sad svi su hteli da se slika i oni stali ovako oko njega, svi po ovakvi po 2,5 metra, a on mali. I u jednom trenutku patrijarh se okrene levo, patrijarh se okrene desno i Vlade pita, vaša svetost, je li nešto nije u redu? Kaže, ma ne, sinko, samo gledam da nisam koga zaklonio, kaže. Da, to mi je Vlade pričao. Ako bude gost, pitajte ga, zato bi... Jasno. Da. Znam ja dosta anegdota vezanih za patrijarha Pavla. Da, naravno. I kad je popravljao roletu na patrijarši, pa se zaustavio narod dole, pa kaže, ljudi, jedno je ga patrijar. A on na merdevinama onako... Tako da sam imao tu čast i zadovoljstvo da s njim provedem dosta vremena u neposrednim pričanjima, kontaktima i tako dalje. Dobro, a reci mi, evo, pa ćemo pogledati i drugi inser. Spremio sam danas nekoliko inserata koji je u nekoliko ilustruju sve ovo što ćemo pričati. Ti si nekoliko puta išao do Hilandara, ajde kad pominjemo blaženog počivšeg patrijarha, do Hilandara biciklom, je li tako? Prvi put sam išao 99. godine posle onih ratnih zbivanja i bombardovanja i tako dalje. Odjedan put mi se, ne znam, smučilo sve, i pevanje i opera, i sve mi se došlo preko glave, i negde krajem avgusta ja sednem na svoj bicikl i rešim idem na Svetu Goru. Odaću poštovanje svom ocu, stići ću na Svetu Goru onako kako treba da se stigne, ne konjem, ne peške, ali ću stići biciklom. To je konj modernog doba. I ja krenem, sećam se sam jutro i posle 8 dana, ali kuriozitet toga je što ja krenem bez dinara. Ja nemam, imam 100 maraka, marke su bile onda sašivenih za ne daj Bože, ako padnem, slomim nogu da mogu da se dokopinem. I ja krenem i prvu noć dobacim negde do Ćuprije. I tu sam konačio, probudim se ujutru, vidim groblje. A gde si konačio? Šta, u prirodi? Samo priroda. Imao sam vreću, spavao sam, tu sam legao, vidio sam blizu grada, blizu je bila benzinska pumpa i legao sam pored trave i ujutru vidim groblje. Ako neko napade, možeš da zakukaš da te čuju na pumpi. Parastos. A ja sam kao dete dok sam rastao u Nišu živeo blizu starog groblja. I sve najlepše dogodovštine i prvi poljubac u mom životu bio je na starom groblju. Sankanje preko zime. Mi pokrademo sveće sa grobova i onda, pošto je bila velika strmina, onda te sveće po noći namestimo na pometar i mi se sankamo celu noć, ono dozgo, kao kada avion ide na sletanje, tako smo imali stazu. Ja ne mogu da kad dođem kući da pustim sanke, jer mi se smrznu ruke. Zalepilo. Pošto je meni groblje bilo vrlo sastavni deo života, jer sam mladost i detinjstvo proveo na starom groblju u Nišu, ja sam osnovni svoj obrok imao na nekom od grobalja koja znam do Soluna. Ovde Parastos, ovde neko mi da napolitanke, ovaj mi da s kraj septembra, razumete, razumeš što je, mogu, ima voća koliko hoćeš, ima, ja sam samo je ono što sam na putu našao i ono što su mi ljudi davali na zadušnicama, na Parastosima, ili je već bilo negde na groblju ostavljene napolitanke ili neki komad hleba. Znači, to je kuriozitet mog putovanja. Ja sam želeo da tako stignem i tako sam stigao posle 10 dana do Svete Gore. Tamo sam bio mesec i po dana i vratio sam se prevozom. Oduševljen od tog putovanja,
Ja nagovorim mog kuma Peđu Miletića, glumca Narodnog pozorišta, i on kaže, idem i ja s tobom iduće godine. I iduće godine, ponovo isto doba, 25. septembar, mi krenemo zajedno. Isto smo se tako ponašali, imali smo po 100 maraka, to je bila 2000. godina. Dobro. I ponovimo to i 2001. i stignemo u Solun kod jednog našeg momka koji je tamo bio na specijalizaciji na Teološkom fakultetu. I gledamo na televiziji događaj iz Njujorka kad su avioni pogodili visoke kule. Ja rekom, neka montaža, ja ne mogu da verujem. Znači, tačno smo tog dana stigli, 11. smo stigli, znači to je bilo 11. septembar. Tako da moj odlazak na Svetu Goru je bio na takav način. Usput sam se družio sam sa samim sobom. Sebi sam ispričao i što sam znao i što nisam znao. Ispovedio sam sebi i o koga sam se ogrešio i kog sam prevario i kog sam, prema kome sam ispao nečovek i tako dalje. Tako da je moje zakoračenje na Svetu Goru, na tlo Svete Gore. Obično ljudi odu samo na Hilandar. Stvar je videti Svetu Goru. Sveta Gora je 60 km dužine, 14 do 16 km širine, ima masu, gomilu manastira, ispostnica. I od tih mjesec i po dana najviše vremena sam proveo na Karulji, dole gde su naši isihasti, odnosno monasi koji su pustinjaci sa crvenim krstom ili takozvani ziloti. I tamo sam najviše vremena proveo. Jeo s njima kore hleba, brao pečurke, kuvo, čorbe od nekih biljaka i tako dalje. Tako da je moj odlazak na Svetu Goru malo bio specifičan. Nije bilo autobusa, nije bilo tih konformističkih stvari, helikoptera. Neki su dolazili helikopterom, ali ja sam išao biciklom. Ja sam odlazio biciklom. Jer kako si jednom primetio na Svetu Goru, i treba doći gladan i malo umoran, je li? I duhovno gladan. Tako je. Duhovno gladan. Ja sam tad doći, ja se ženim, neću. Šta ću da radim? Da li ću da idem u inostranstvo? Imao sam neke ponude da odem u inostranstvo. Šta ću da radim? Ima jedna pesma Tina... To bi Ljuba Tadić rekao, kosmos, desmos, šta sam... Da, da. Ima jedna pesma Tina Ujevića. Kaže, ja sebe pitam ko sam, šta tražim, kuda idem, za čim lutam, u zalud nebo za oproštaj molim. Te tako sam ja kod isihasta tih dole gde sam živeo, a pravilo je tih monaha koji žive u kelijama tim u pustinji, da monah kad tu skonča svoj ovozemaljski život, ostanju njegovi materijalni ostaci i onda se njegova lobanja ostavi tu kao svedočanstvo, materijalno svedočanstvo nekog koji je tu živeo, napiše se na njoj ime i prezime koje je tu bio, a kosti idu u zajedničku grobnicu. I sad u tim pećinama gde sam ja bio i gde sam odlazio, bilo je po 6-7 lobanja. I sad, isihasta koji su da, tu preminuli. Koji su, je li, tu, neko... koji su tu živeli, uživali u tom prostoru, delili taj prostor ovozemaljskog života do selidbe na onaj svet. I sada, pošto je Sveta Gora treći prst od Halkidikija, noću kad padne mrak, vi sa drugog prsta vam dopire neka disko muzika. Sitonije. Duf, duf, duf. A ovdje je smrt. I onda imate razgovor sa samim sobom. Ovde je smrt, a tamo je život. I u toj raskrsnici, u toj vododerini životnoj, života i smrti, čovjek sebi da odgovor na mnoga pitanja, ne pitajući nikog ništa. Ne pitajući nikog ništa. Te tako posle mjesec i pol dana, pošto sam ja tu kao došao da tražim odgovor na neka pitanja, kažu oni meni, monasi tamo, aj ti, brate, kaže, vrati se lepo za Srbiju, potrebniji si ti njima tamo nego nama ovde. Te tako sam ja, to je bila 99. 2000. 2001. To je bio moj zadnji odlazak na Svetu Goru. Ja sam se oženio 2002. godine. Uz blagoslov patrijarha Pavla. Znači, postoji jedna linija. Da. Ajmo da dobio troje dece. Hvala Bogu. Ajmo da pogledamo, zamolio bih kolege u režiji, insert broj 2, koji opet u nekoliko govori, pa neka pukne zora, tako je. Piše
Na jednom nadgrobnom spomeniku nadomak Ivanjice jedan vrlo zanimljiv epitaf. Otprilike, ja odoh s ovog divnog i lepog sveta u kome videh da sve zlobno šeta. I žao mi je ovog lepog sveta, te kada sam umiro, ja sam se trzo. Ali ne brinite, i vi svi trčite za mnom vrlo brzo. Te za svoje grehe brzo se kajte, jer kad mene stignete, kasno je, znajte. Da se ne bi kajali, vi pevajte sa mnom ovu pesmu za koju sam siguran da je znate. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ sa planina zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se, rode moj. Ni zoro, staru majku probudi, pa da vidi koji joj dolazi. Aj pa, pukni zoro, moju dragu da ljubi. Bele grudi da joj zagrli. Narode, neka vam pesma ova bude umjesto blagoslova. Šta god radili, zdravlje vas služilo pre svega. I kada pevali, i kada snevali, i kada mukama bre braćo odolevali, zdravlje vas služilo i deca vam se rađala. A rekoše neki, nije bogat ko ima volova, već čeri i sinova. I nije silan ko ima pušaka, već kolevki. Zato oni mudri nek se svađaju, a nama da Bog da da se rađaju. Da ljubav nadjača i da ne bude plača. A da će Bog da rodi zob i uzri glas. Pa da bude bre i za konje i za nas. I kada svet saslavio, i kada svoj rođendan pravio, kao što je to danas, domaćine dragi, zdravlje vas služilo, narode srpski, na mnoga ja ljeta. Bože daj, amin. Kad tamo daleko vidi... Nego, pomno sad gledamo ovo iz Novog Sada, čini mi se, Srpskog narodnog pozorišta, tako? Da, Srpskog narodnog pozorišta je godišnja proslava izdavačke kuće Prometeji. Mm-hmm. Kad su oni dodelivali nagrade i, mislim, zahvaljivali se svojim klijentima, pesnicima, književnicima koji su kod njih štampali svoje knjige i tako dalje. Tako je. Lepo, odlično. I Promete je odlična izdavačka kuća. Da, da. Da sam nju. Veruje ti se? Veruje ti se na sceni? Trudim se. Trudim. Znaš da oživiš, znaš da prebaciš emociju, znaš? Trudim se. Zašto ti to govorim? Ne laskam ti, iako smo prijatelji dugo godina. Ti si predavao retoriku, je li tako? Pa, prvo sam... Čak i budućim oficirima. Prvo sam na Slobomiru u Bijeljini predavao glumcima na poziv Ljiljane Blagojević, ona je vodila klasu. Glumci na prvoj, drugoj i trećoj godini imaju obavezan predmet tehnika glasa. Tehnika glasa. Uh-huh. I jedini koji ima verifikaciju za tehniku glasa su ljudi koji su diplomirali pevanje. Znači, mi imamo diplomu za glas. I obično to rade operski pevači. Tako da imam čagu. Tako da
predavao sam, znači, u Bijeljini, pa sam predavao na Singidunumu, pa sam predavao na Akademiji lepih umetnosti isti taj predmet, jer oni na drugoj godini imaju ratničko besedništvo. I ratničko besedništvo ne može da se govori ako čovek iole ne spoznaje svoj instrument. Jer su to tekstovi sa velikim glumcima. To su tekstovi koji se govore sa velikim naporom, s velikim pritiskom vazduha. I mnogi ako imaju probleme glasovne ili imaju fiziološki problem ili Bog nije tako bio milostiv, pa im je dao neku govornu manu, odnosno instrument koji je malo prosukao, kako mi kažemo, ili malo uže grlo, onda glasnice ne mogu da izdrže toliki pritisak i onda ljudi obično oboljevaju, dobijaju čvoriće, polipe i tako dalje. Iz svega toga proisteklo je i da na Vojnoj akademiji na prvoj godini, da u sklopu predmeta retorika koji oni imaju, retorika, pitomci Vojne akademije imaju na prvoj godini retoriku, da u sklopu retorike ja sam držao godinu dana fakultativno tehniku glasa sa određenim besedama iz ratničkog besedništva. Kao što je Petar Veliki, major Dragutin Gavrilović i tako dalje. Jer njima je potrebno da znaju da komanduju. I sad ako neko za isti problem, znači ako neko ima, oni biraju ljude da su zdravi, da dobro vide, da dobro čuju, da imaju... ali niko ne bira da ima i zdrav i ispravan glas. I retki su oni jer koji imaju... Jer komanda je vrlo bitna. Vrlo bitna, zato što i oni kod izdavanja komandi dešavalo im se da ne mogu da budu autoritativni, da postignu taj efekat autoritativnosti, pa onda pribegavaju malo skromnijem glasu, ne bi li se prištedeli, čuvali iz straha da im se ne desi, kako se to narodno kaže, da im pukne glas. I ja sam to predavao. To je vrlo teško naučiti, ali se i tekako da naučiti ako je čovjek savestan, odgovoran, kao i mnoge druge stvari. Ne može se steći kondicija preko noći, ne može se skinuti kilaža preko noći, već je potrebno vreme. Jedna kineska mudrost kaže samo vreme i strpljenje pretvara dud u svilu. Te tako, kad je reč o glasu, glas zahteva, pa i Pavarotti koji je čudo, vokalno čudo, on je na svu blagodati prirodu, vokalnu predispoziciju i ispravnost glasovnu išao na časove pevanja 5 godina. Tako je. 5 godina. Prije prilikom si čak pominjao i pokojnog Cuneta, gde je Bog isto bio vrlo izvišan i dao... Ja lično kad sam sam sa sobom, ja sam... Prosto ne znam, to mi je isto od oca. Otac je imao vrlo ispravan ukus i pevači iz tog doba su bili meni uzor pored pevača koji se bave klasičnom muzikom, operskih pevača. Ali ljudi iz drugih žanrova, ja sam samo slušao kući, imao sam par ploča. Jedna je bila od Dragana Stojnića, jedna je bila Cuneta Gojkovića i velikog Živana Milića koji je bio pevač starogradskih pesama i romansi, koji je bio, kako Merima kaže, to je bio jedan gospodin u plišanim rukavicama. Tu aristokratiju u pevanju nije imao niko kao što imao Živan Milić. Bilo je tu i kvalitetnijih glasova. Ima sad, neću da imenujem, i među mladim pevačima, a od ženskih glasova je bila Nada Mamula. Nada Mamula je bila vrhunska pevačica. Pričam o fiziološkoj predispoziciji. Mnogi su od njih to radili ne znajući kako to rade. Jednostavno to se tako rodilo. E sad, mi koji smo imali malo skromniju prirodu, mi smo trebali da analiziramo to šta je to kod njih fiziološki tako ispravno, pa da uz određene vežbe svoj govorni i glasovni pevački aparat približim da kad čujem svoj snimak, se malo razlikuje od onog snimka koji mi je uzor. Ja sam to vrlo s velikom mukom vežbao i čak sam vežbao jedno vreme s prstom ustima, odvikao se nagona za povraćanje i tako dalje. Tako da sam vrlo ozbiljno zašao u tu problematiku. Ne bili, jer sam bio očajan kad sebe čujem na snimku. I 99% ljudi kad sebe čuje na snimku kaže: "Ju, čoveč, pa nije moguće da sam ovo ja." Zato Radio Beograd, koji još uvek vodi brigu o spikerima i o kvalitetnom govoru, kad objavi audiciju,
Od 300 ljudi prime jednog. Zašto? On ima radiofoničnu boju glasa. Šta znači radiofonična boja glasa? Znači da njegov instrument, govorni aparat, koji proizvodi vokale i konsonante, to radi maksimalno ispravno. E sad, drugi ljudi koji hoće da se približe tome moraju uz određene vežbe da pravilno, uz nadzor, da se približe tom kvalitetu glasa, pa tek s takvim kvalitetom glasa da uđu u pevačku strukturu. Tako je, često si govorio i kod audicije za akademiju da postoji tih pet parametara, pa da onda vi profesori sa klase kada birate, skloniste i nekim kompromisima, znači, ali ćemo o tome, njegov. Da. Ajmo da pogledamo prilog broj 3 za današnju emisiju, pa ćemo posle toga da malo pričamo o tome, o publici, o toj sinergiji i tako dalje. Galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne, nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gde školjke san umoran hvata, i ne mrtve alge tresetnica pada. Leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometej nade, apostoli jada. Zar ne osjećate kako more mili, da ne ruši večni pokoj palih četa? U dubokom jazu mirni dremeš čili, a umornim letom zrak meseca šeta. Stojte, galije carske, U ime svesne pošte klizite tihim vodom. Opelo držim kakvo ne vide nebo jošte nad ovom svetom vodom. U oku tvome. Legendarni stihovi Milutina Bojića iz 1912. godine. I sad ogledamo i ovako... Uvek kada neko donese, kao moj današnji gost Oliver Njego, na ovaj način, nekako sa trepetom i strahom, koliko god puta slušali to kazivanje koje je Milutin napisao negde iz najdublje duše ili iz nekih tajnih dubina ličnosti, oslikavajući svu Golgotu i epopeju naše vojske, naših sužnjih. Sad pričamo, dok smo gledali ovaj fantastičan tvoj nastup, ovo je bilo iz Skoplja, je li tako njegov? Da, to je bila sad zadnja duhovna Svetosavska akademija u Skoplju, u Novom pozorištu koje je nekad zidao. Upravnik tog pozorišta je 27. 8. godine bio Branislav Nušić. Pa je to pozorište u zemljotresu srušeno i tek su ga pre par godina obnovili po nacrtu ondašnjeg pozorišta kako je bilo. Jer su imali autentične crteže i arhitektonske one elaborate. Skice i elaborate, tako je. Sad mi nešto pada na pamet. Mnogi glumci vole da pevaju. Je li tako? Dobro. Evo, ja sam jedan od retkih pevača koji voli da recituje. Tako je. Ja malo pre si pomenuo, mnoge govore si kazivao i recitovao stihove mnogih poznatih i znaš to da izneseš. E sad, ono što pomenuh malo pre, kada biraš novu klasu ili već kako se to zove kod vas na Univerzitetu umetnosti? Mi nemamo klasu, mi primimo samo po jednog studenta, mi imamo individualnu nastavu i to je moraš da se treseš oko njega, da se ne ostane bez glasa, da se ne napusti akademiju, jer odmah padne fond časova. Čim padne fond časova, mi ne dobijamo punu platu, odmah korepetitori, stručni saradnici nemaju i oni adekvatan fond časova. Znači, došla je Bolonja, i upropastila je sve ono što smo imali. Prvo nismo imali, kako kaže Bulatović, prvo nismo imali ništa, onda je došla Bolonja i upropastila sve.
Znači, nažalost, ali to je čekaj, tako. Čekaj, ali ti kad si, nažalost, ajmo sad da povučemo neku paralelu. Evo, sad si u prosveti. Ovaj, u jednom trenutku ti je ono bilo, ovaj, negde si se zasitio i opere i čuda, pa si čak pominjao, ne imamo mnogo vremena do kraja, pominjao si kako su, jer moji gledalci, a verovatno i svi mi, negde znamo kako funkcioniše film, pa možda i pozorište, ali kako funkcioniše baletski ansambl, kako opera, u, na primjer, u Narodnom pozorištu, pa i glumci. Molim te, pa nema, rekao nema, si, nema, rekao nema, si jednom prilikom da su ovaj, baletski igrači da, oni su, najugroženiji. Oni su najveći mučenici. Recimo jedan dan, jedan radni dan u pozorištu počinje tako što u 9:30 dolaze baletski igrači. Oni od 10 imaju svoje svakodnevne probe. To je ono sat vremena klavir svira, oni se drže za prečagu i rade određene vežbe. To moraju svi da rade. Mm-hmm. Ceo ansambl to radi. Oni imaju beneficiran staž. Oni imaju, da, oni imaju 6 mjeseci, da. Operski pevači, solisti imaju 3 mjeseca, glumci nemaju ništa. Znači, u 9 dolaze veliko mučenici baletski igrači i oni od 9 do 10 imaju probe. Svi moraju da rade muzičke probe, klavir svira, oni se drže i pored ogledala svako radi i namješta svoju figuru. U 10 sati to završava. Oni dolaze u bife, piju kafu, eto dolaze operski pevači, malo podbuli. Oni piju kafu i u 11 sati oni počinju da se raspevavaju. Posle 11 sati svako radi ono što mu je pisano, ako je na repertuaru neka predstava, onda on upevava tu predstavu. Mm-hmm. Baletski igrači već u 10 svako radi, ako ima Labudovo jezero, uvežbava svoju ulogu iz Labudovog jezera. Ako je Žizela, onda ulogu iz Žizele. I svako radi ono što ima u narednih mjesec dana kao svoju radnu na repertuaru. U 12 sati dolaze glumci, Blago podbuli, cigara. Daj nam ovdje 2 viskija. Jel, Pero, hoćeš ti jedan, ne? I to počinje zagrevanje do nekih 1. Mm-hmm. E onda šta rade oni posle 1? Mnogi ostanu tu u bifeu i tu je proba. Ali najveći mučenici su baletski igrači. Mm-hmm. Poslije njih mogu da kažem operski pevači, jer stalno zavisiš od nečega što ne može uvek da bude u tvojim rukama. I onda dolaze glumci koji su tu najliberalniji, najslobodniji. Oni mogu da puše, da piju, da tako dalje. Oni ulaze u lik, to spremanje, ulazak u lik nekad traje ceo dan. Dan za danom. Ali ulaziš i ti u lik? Ulazim i ja, ali Prohtev koji, znate, znaš kad nemaš glas, kad si iz nekog razloga nešto desi, a ti imaš emisiju danas, uh-huh. A ti si afoničan totalno. Dobro. Šta da radiš kad nemaš glasa? Zoveš Šibalića, zoveš pokojnog Šibalića, zoveš nekog fonijatra da ti da nešto, ne možeš, nema. Paracetamoli, čuda. Dobro. Ne pomaže, Bog, Otac ne pomaže. Uh-huh. Ja ne mogu da zinem. Viša sila, vis major. I tako dalje. Glumac može da se provuče. Može da se provuče. Drugo, oni nemaju otežavajuće okolnosti. Operski pevači imaju otežavajuće. Ispred njih je orkestar od 60 ljudi i jedna zvučna barijera. Iza operskog pevača je hor od jedno 60-70 ljudi. I sve bi to bilo u redu kad bi ja imao jednu spravu čarobnu koja se zove mikrofon. Ali mi to moramo da radimo bez mikrofona, bez ikakvog tehničkog pomagala. Mm-hmm. Znači, ovdje je jedna ogromna barijera zvučna, ovdje je jedna pozadi tebe još veća, a ti si sam bez ikakvog tehničkog pomagala. A osim, tako što, da je to, a osim što pevaš, a moraš i da glumiš. Još kad je to u Sava centru, joj, nije su to prijatni osjećaj. Mm-hmm. Kad je mikrofon tu, s pojavom mikrofona je počeo da peva i ko ima glasa i ko nema glasa i ko ume i ko ne ume. Pa moje sad, neke koleginice pa žive od toga što pozajmljuju glasove, razumije? Pozajmljuju glasove, tako pa se onda to usnimava, dosnimava i tako dalje. Ali to kažu i sa pojavom kompjutera. Da, da. Tako da koje god tehnološko dostignuće uvek je negde olakšano. Kaže Dučić, civilizacija jeste napredak, ali nije i sva sreća. Tako je. Nije i sva sreća. Dobro, kolega Đole, koji je sljedeći prilog? Molim vas, samo mi... Aha. Šta sam izvukao njega? Ti si nastupao sa Merimom koje je
pokojoj duši. Bila je i kod nas gost ovde i često smo i pričali o mnogim stvarima. I izabrao sam jedan insert iz te emisije, pa ćemo ga prokomentarisati i reći ovo što si i ti imao vezano za nastupe sa njom. Posle koncerta, posle nekog nastupa, se osjetiš malo ispražnjeno, emotivno. Znači, ono kad siđeš u garderobu dobro i... Dobro si to shvatio, moguće da su ti govorili neki. Znaš, to je veliki napor. Napraviti solistički podrazumeva 2 ili 3 meseca jednog fest rada. Potpunog onako predavanja, probe, odlazak na televizije. Naravno, jednu veliku tremu to podrazumeva, bar kod mene. I neizvesnost. I neizvesnost. Pa onda svi pevači, jao, da li će biti publike? To je, na primjer, nešto o čemu stalno razmišljaš, bez obzira i kad ti kažu da je prodato, ti razmišljaš. Međutim, znači, adrenalin tu radi, tu si 100% koncentrisan. I kad završiš to, i sve se dešava i dolaze ljudi, čestitaju ti i svi kažu bilo je fenomenalno, ali ti uvek misliš nekim, ti je tamo negde u podsvesti, ja ovo nisam dobro uradio, ovo sam mogao bolje i tako dalje. I bude i taj neki after party i tu si ti sad ok. Međutim, kad dođeš kući, onda je takva jedna strašna praznina. Bez obzira s kim si, da li si sam ili sa bilo kim, ti si odjednom kao ispražnjen balon, kao da se sve završilo u tvom životu. Neki čudan, jako čudan osjećaj. I onda već misliš, pošto si verovatno kreativan, tako? Prvo što pomisliš kad završiš, e, nikad više ovo. E, ovo više nikad. A kad to malo prođe, vremen pomisliš... Mogla bi ponovo... Mogu bi sledeći da bude pa nešto drugačije. Prema tome, sve je to normalno, ali stvarno se osjećaš potpuno ispražnjeno, kao da ništa nikad nisi uradio u životu, bez obzira što znaš da si uradio dobro, ali jednostavno tako je. Evo, videli smo njega, videli smo Merimu Njegomir, s kojom si ti često nastupao i ona je to pominjala. Ja sam je pitao o ovome kako to izgleda, a to ste mi mnogi vi pričali posle koncerta, da se oseti neka praznina. Video sam da ti nije jednostavno i sad dok si gledao ovaj insert iz emisije sa Merimom i mislim da je i ona dala jedan odličan odgovor bez obzira i na after party i na sve moguće. Postoji taj trenutak kada čovjek drugačije neko odreaguje. Pre nekih 35 godina ja priđem njoj i kažem: gospođo, meni samo fali mir i da budem Njegomir. Kako mislite, kaže? Pa ja se prezivam Njego, a vi ste Mir. I tako je to, tako smo se tu zgotivili. Ja sam bio tad još uvek anonimus, radio sam u operi. I na prvom njenom koncertu u Sava centru ja sam bio pozvan da budem gost. Ja sam tom prilikom pevao ariju Sevilskog Berberina. To je bila neka 95. ili ne znam koliko je, 6. godina. I sad, ta publika, možete misliti, ta publika, pun Sava centar, Ljubiša Ristić, reditelj svega toga, jedan orkestar, drugi tamburaški levo. Čim je Rica režirao? Narodni orkestar veliki s desne. Znači, na sceni jedno 300 ljudi. Veliki hor pozadi, Darinka Matić, Malović i Krcmanac i radio hor svi. I ja izađem i pevam Sevilskog Berberina. Ta publika, 90% te publike nikad u životu nije pomislila da dođe na opersku predstavu, a kamoli da doživi opersku predstavu. I ja pred takvu publiku, koja isključivo voli narodnu muziku, izlazim i pevam Sevilskog Berberina. Ja sam posle toga 6 puta bio vraćan na bis. To je meni prosto bilo, ja sam bio onako, ne mogu, ima taj snimak, postoji na YouTube-u. Nismo ga odabili, drugom prilikom ćemo ga čuti. Ja mlad, utegnut, vitak i tako dalje. I od tad sam s Merimom vrlo često nastupao, da bi kasnije profesor Nikola Rackov napravio jedan kvartet, odnosno kvintet snova, uključujući i njega, gde su pevale dame Jadranka Jovanović, Ekstra Nena,
Snežana Berić, ekstramena, Merima, Moja malenkost i šef svega toga je klavirista i moderator. Bio je profesor Nikola Rackov, onaj koji kad te najavi ne trebaš da pevaš. Mi smo egzistirali do Merimine smrti. Sve smo to vrlo teško podneli. Čak smo ispremali koncert za ozdravljenje Merime Njegomir. Ona nas je preduhitrila. Umrla je 10 dana pre nego li što je trebalo da bude izveden koncert na Kolarcu. Mi smo posle toga na šestomesečnom pomenu izveli taj koncert puni suza. Nikad mi teže nije bilo da pevam i da uz takve emocije ja sad pevam. Znate, mada kaže kaže naš narod, čovjek peva i kad je tužan, ali igra samo kad je veseo. Meni, sahranjivo sam oca, sahranjivo sam drugove, bliske, ali taj osjećaj praznine i taj osjećaj nedostatka nekog kom je bio vrlo drag, ona je bila veliki laf, veliki borac, radnik. Ja nemam reči da kažem šta je ona bila. Tako. To mi se još jedan put desilo. Kad je Cune Gojković imao koncert na Kolarcu, pazite, ja anonimus, meni je Cune Gojković bio oličenje nečega što je vredno pažnje. Pričamo pevanju, pričamo glasu. Jedini gosti njemu na koncertu bili su Merima Njegomir i Oliver Njegov. Bogu hvala. Ja sam u Beograd vrlo kasno došao, sa 26-27 godina, kad se vrlo teško stiču nove pozicije, novo mesto pod suncem, nova iskazivanja, prikazivanja, dokazivanja itd. Ali sam se vrlo brzo uklopio i vrlo brzo sam sve ono što sam ostavio u Skoplju, vrlo sam brzo došao do tog nivoa i u Beogradu. Uz, pre svega, završetak akademije, uz svoje angažovanje u Narodnom pozorištu, pa i tu blagodet i tu sreću da sam mogao da imam svoje iskazivanje u drugim žanrovima muzike. Dakle. Ono je ostalo kao primarno i kao nešto što ne može svako da se bavi. Jer nađite čovjeka koji ima lep glas, nema sluha. Nađite čovjeka ima i sluh i glas, nema smisao za interpretaciju. Samo bih zamolio kolegu Jocu. Evo, ja ću. Može. Okay. Znači, što živa emisija. Nađite čovjeka koji ima sve elemente pevanja, ali nema pojma šta to radi. Pa onda hoće jedan dan, drugi neće. To je naročito izraženo u klasici. Ili je klasika daleko teža u svoj izvinjenju od svih ovih drugih žanrova. Prvo zato što nema mikrofona, drugo zato što je to jedan dijapazon glasa, uvek maksimalan, treba odavde do ovde. Nema pomeranja tonaliteta, danas nisam pri glasu, daj mi dva tona niže, sutra sam, daj mi dva tona ili ton više i tako dalje. Znači, nema te slobode. U klasici je stalno, maksimalno, odavde do ovde. Ali sad moram da te zaustavim, pošto ćemo pogledati tvoj TV portret, a onda ćemo nešto što je Jerotić govorio o oboženju i tako dalje, a i te kako tangira klasičnu ili umetničku muziku. Da. Ajmo pogledamo TV portret Olivera Njega. Oliver Njego rođen je 1959. godine u Nišu, gdje je živeo do 10. godine. Majka mu je stomatolog, a otac vojni pilot. Zbog premeštaja oca, porodica se seli u Skoplje, gdje Oliver završava osnovnu i srednju školu. Studije počinje sa građevinom, nakon čega prelazi na šumarski fakultet, pokušavajući da upiše pilotsku akademiju, ali prirodan dar i sklonost ka pesmi preusmerava ga na muzičku akademiju u Skoplju. Pošto je vojsku služio u Beogradu, po nagovoru profesorke Radmile Bakočević, prelazi na muzičku akademiju u Beograd. Diplomirao je 1990. godine na Fakultetu muzičke umetnosti u našem glavnom gradu u klasi profesorke Radmile Bakočević. Pevačku karijeru počinje još kao student, gde ima povremeni angažman u Skopskoj operi, da bi 1979. godine dobio status člana opere u Skoplju. Oliver Njego zaposlen je kao redovni profesor na katedri za solo pevanje na Filološko-umetničkom fakultetu Univerziteta u Kragujevcu. Predaje glavni predmet solo pevanje i metodiku nastave solo pevanja, pored čega je angažovan kao istaknuti profesor na predmetu tehnika glasa koju predaje studentima glume na Univerzitetu Slobomir u Bijeljini kao i na Univerzitetu
Univerzitetu Singidunum u Beogradu i Sinergija, postignuti rezultati u pedagoškom i umetničkom smislu, doprinjeli su tome da magistar Oliver Njego bude član žirija po pozivu na više takmičenja i festivala u Srbiji. Pored članstva u žirima, profesor Njego je član naučnih, ekspertskih timova na kojima ima aktivno učešće u analizama, istraživanjima i predstavljanjima fonijatrije. Saradnik je katedre za otorinolaringologiju Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Kreativnim demonstracijama, pregleda i pojašnjenja doprinosi praktičnoj i teoretskoj nastavi kao značajan učesnik i saradnik. Magistar Oliver Njego prezentovao je ideje i kreativno izvođenje fonijatrijskih aspekata zajedno sa članovima katedre na Evropskom i Svetskom kongresu otorinolaringologa i fonijatara u Nici. Po završetku akademije 1991. postaje prvak opere Narodnog pozorišta u Beogradu. Nastupa u Poziv Don Carlosu, Ezio u Atili, Toreadoru u operi Carmen, Enrico u operi Lucia di Lammermoor, u Rossinijevom Seviljskom berberinu, Ljubavnom napitku Gaetana Donizettija, kao i mnogim drugim operama. Osvojio je tri značajne nagrade na takmičenju Beogradsko proleće, a dobio je mnoge nagrade na raznim kulturnim manifestacijama širom zemlje i sveta. Do sada je gostovao u Kini, Dubaju, Francuskoj, Italiji, Koreji, Velikoj Britaniji, Mađarskoj, Makedoniji, kao i još mnogim prestonicama operske muzike. Sa svojim kumom Predragom Miletićem, glumcem Narodnog pozorišta, je biciklom tri puta putovao do manastira Hilandar na Svetoj Gori. Sad kaže Njego, pa to je glavno, ali zaista, ja sam spremio jedno 30 tema, ne tema, pitanja, ali da. Još 4-5 tema, ali dobro, bit će prilike, dao Bog, ima još dosta toga, od fizičke pripreme za operskog pevača, pa do smirenosti u svakom smislu, jer sve to utiče na ovaj aparat ili instrument da. Koji je od Boga dat i tako dalje. E sad, Jerotić reče, na putu od individue do ličnosti, to je put oboženja. Da. Premda pominjao i očovečenje i prosvetljenje i oboženje. Da. Kao tri stepena i tako dalje. Na tom putu oboženja čovjek ne može da postane ličnost ako nema odnos prema klasičnoj ili umetničkoj muzici. To je profesor i akademik negde... Vladeta Jerotić je bio, u stvari ja sam bio njegov komšija. On je u Kumanovskoj, ja sam u Kneginje Zorki. On je Kumanovska broj 12. I vrlo često kad ga sretnem imao sam neka pitanja. Kako rekao profesore, kako roditelj, detinjstvo je roditelj čovjekove ličnosti. Kako ja sad deci rekao da objasnim da ne mogu da nose patike, rekao Nike, nego treba da im kupim obične patike, on stane pa gleda. Ne znam odgovor na to pitanje, okrene se i ode. Tako da sam sa Vladetom Jerotićem imao isto prisan, blizak kontakt kako je taj čovjek poznavao stvaralaštvo Mozarta, kako je on poznavao, obožavao je čarobnu frulu, obožavao je i dolazio na predstave čarobne frule, ja sam pevao čarobnu frulu. I on je obožavao Mozarta, kako je on, i tačno je to, po meni. Evo, pogledajte ljude koji izlaze sa kolarca nakon jednog simfonijskog izvođenja, svi su ozareni, veseli i dalje naparfemisani, nisu znojavi. I pogledajte ljude koji izlaze sa koncerta neke novokomponovane muzike. Pijani, znojavi, agresivni, spremni za tuču i tako dalje. To su moja zapažanja. Ja ne ulazim sad u te detalje. Verovatno da bi profesor Jerotić znao da to objasni. Ali zaista mislim da znam lično ljude koji su završavali fakultete, postali dobri stručnjaci, ali nisu postali persone. Postali su poznati, strukovno poznati, ali taj put oboženja od individue do ličnosti sasvim sigurno preko religije i preko ozbiljne muzike vodi na pravi cilj. Lično mislim, znate, i životinja poznaje zvuke, ali ne poznaje tonove. Samo uzvišeni ljudi koji poznaju tonove znaju šta je prava muzika. Ja ne želim tu da navodim vodu sad na vodenicu. Ja lično kad sam sam sa samim sobom slušam isključivo instrumentalnu muziku ili duhovnu rusku horsku muziku. To je jedino nešto što uspeva da me uhvati za ruku i odvede na put blaženstva i nekog razgovora sa samim sobom gde dam sebi odgovor na mnoga pitanja i to mi dođe kao neko duševno smirenje i kao jedna duševna radost.
ne želim to da namećem, obzirom da imam mladu decu. Vidim da mlada deca slušaju ovo što je sad aktuelno i što je njima vezano za njihovo uzrastanje, njihovu dob i tako dalje, ali te kako ih zateknem kad vole da puste Dragana Stojnića ili da puste neku duhovnu kompoziciju, horsku duhovnu kompoziciju ili da zajedno pođemo na liturgiju i slušamo pojedine stavove liturgije ili kad peva Glinka, kad dođe Glinka ili neki od horova i tako dalje. Znači, oni prepoznaju i dobro znaju šta je prava muzika. I drago mi je, ne moram ništa drugo da prenesem na decu, ali ta jedna sveopšta spoznaja u vrednovanju stvari, to mi je i tekako drago i stalo do toga. Mislim da od toga zavisi njihova ličnost. Evo, za sam kraj njegov, u krajnjoj liniji, sad slušam te ovo što govoriš, pa i profesor Nestorović ili već kom je gostovao, pa su pričali o svetloj vodenoj rešetki koja se kristališe kad se pušta umetnička muzika ili kad se čita molitva i kad se pušta neka agresivna muzika. Kada ona tamni, pocrni i tako dalje. Znači, voda koja je inače živa. Njegov, dotakli smo ovaj dno života. Ne, dotakli smo mnoge teme, na neke smo dali neke odgovore, ali evo zaista imam još dosta toga što bih te pitao, ali ćemo to ostaviti za neki sljedeći put, za sam kraj. Prvo, hvala ti na gostovanju. Hvala i tebi na pozivu. Za kraj ćemo pogledati, poštovani gledaoci, pošto smo pričali sad ovaj u posljednjem segmentu o umetničkoj muzici, pa ćemo pogledati, evo sad mi javljaju kolege, čini mi se jedan segment iz Atile, je li tako? Da. S tom predstavom sam magistrirao i to mi je bila draga uloga. Ecio u Atili, mladi Verdi, pun temperamenta i tako dalje. Onako što se kaže, pevanje sve snage sa stegnutim zubima. Dobro, ajmo to da pogledamo, a pre toga da vas pozdravim, poštovani gledalci, i poželim svako dobro. Gledajte nas na više od 120 lokalnih i regionalnih medija tokom današnjeg dana, a mi ćemo se, Bože zdravlje, gledati za 7 dana iz istog ovog studija. Do tada želim vam prijatno i ugodno provedeno vreme. Živjeli. Italia piangerà.